Kanal Eksplozije vam prikazuje. Ana dobila pitanje odakle joj sloboda u komunikaciji sa Mensurom i zašto je izdala Davida. Ovome se niko nije nadao. Lepi Mića uputio je u igri istine pitanje Ani Koraća bilo je u vezi naprasno bliskog kontakta sa Mensurom Ajderpašićem. Ana dok je bio David tu nije imala ni sa kim kontakt, osim sa nekoliko drugarica. Hoćeš li mi objasniti odakle tebi sloboda u komunikaciji sa Mensurom? Vaša komunikacija je za sve nas iznenađujuća. Mislim da ovo što radiš nema veze sa tobom i pričom da je tebi David sve u životu. Nisi se ovako ponašala, ne kažem da nemaš pravo to da radiš, nego da mi obrazložiš zašto si Davida izdala, upitao je Lepi Mića. Prvenstveno, ja sam se ovako ponašala i sa Mensurom i kada je David bio tu, imam pravo, odlično znam šta Davidu smeta i ko njemu smeta, ja se sa tim ljudima ne družim, ja svog dečka najbolje poznajem. A to što sam pozitivna i vesela, ja ću uvek biti takva, neću sigurno, pošto je on otišao da patim, on mi je rekao da ne budem po ćoškovima i da ne patim. Ja nisam takva i ne mogu to da radim. Ja sam prezadovoljna, učešćem u Zadruzi 3, nemam ni jednu jedinu mrlju, tvrdila je Ana.